Saša Sokolov, jedan od fudbalera novijeg vremena Radničko, koji je najviše dao svom klubu, je jedan od trenera u mlađim selekcijama. Posle skupštine Radničkog nekako je krenula u realizaciju odluka kluba da se veća pažnja posveti mladim kategorijama. Nedavno je i potpisan ugovor sa Čukaričkim o razmeni trenera i tako dalje, stvaranju boljih uslova. Da li ste vi kao trener i kao čovjek koji je dugo u Radničkom primetili da se nešto novo događa? Pa, pravo da vam kažem, jesam i drago mi je da se nešto, da kažem uslovno rečeno, dešava dobro u Radničkom. Jednostavno iz razloga što je sve posvećeno u ovom trenutku mlađim kategorijama i mislim da sledi dobra budućnost klubu. Ono što je važno, to je da su brojni fudbaleri, tu ste i vi, da ih nabrajam, ima ih mnogo i ovih nešto starije od vas, izašli odavde. Tendencija je da se pokuša se ponovo prave, da tako kažem, proizvode Sokolov, Rademanić, Jovan Stanković i tako dalje. Dakle, da se na tom planu više radi. Pa normalno, bez toga verovatno neće biti ni kvaliteta u fudbala u Pirotu, ali ja stvarno moram da skrenem pažnju da je, nažalost, u Pirotu veliki broj sportova, tako da je na stvarno velikom, stvarno na zadatku i kluba i našem, da nekako privučemo klince što većem broju. Jedni drugima imam utisak, kod imate decu. Pa da, nažalost, takva je politika sporta, da jednostavno samo predodređeni mogu da uspeju u određenim sportovima, inače onako ne. Dobro, to podrazumeva da onda treba krenuti. Klub je najavio i neki turnir tamo početkom školske godine. Treba krenuti možda i u ostale opštine, tražiti talente. Ja se nadam da će to stvarno da zaživi, jer kao što svi znamo, Radnički ima drugu tradiciju, čak i mlađe kategorije su u prethodnih, da ne preteram mnogo, ali 20-30 godina, toj nekoj generaciji ja spadam, kad smo donosili velika priznanja, poput tih jugoslovenskih, ali nažalost vremena se promenila i za sport i za život, tako da idemo dalje, borba uvek prestoji. Vi ste dobili sada koju selekciju? 2001-2002. I kakav je prvi utisak, koliko ih ima i da li ćete pokušati, što je dobro, evo neka i ovo bude poziv roditeljima da pošalju decu u fudbal? Pa jest, s obzirom da ne preteram nekim rečima, da smo u zaostatku sa brojem članova generacijski, 22-25 deteta u generaciji je sasvim malo za neki ozbiljen rad, tako da omasovljenje bi vrlo rado dobro došlo. Dakle, i to je poziv, vi imate skoro svakodnevno treninge? Svakodnevno, naravno. Radit će po nekom, ajde da kažem, profesionalnom mom planu, jeste usmereno na mlađoj kategoriji, ali verovatno će biti klinci zadovoljni i roditelji ako dođu sa njima. Upravo tako, zato pitam, kad mogu da ih dovedu? Svaki dan na stadion? Svakog dana od 9 časova mogu da dođu sa klincima na stadion i nikakav problem. Da li se zna kad će vam početi prvenstvo, uz jednu napomenu da je to i klub na neki način najavio, a i mislim da vi tako razmišljate, da je u ovom trenutku plasman jeste sigurno značajan, ali treba pre svega formirati decu. Pre svega treba formirati decu i, da kažem, sprovesti ih na pravi put, a sve će to verovatno radom i vremenom doći na svoje mesto da izađe neko od kvalitetnih fudbalera. Neka je sa srećom. Hvala.